Dobar dan. Dobar dan, stan od Pavla. Nego, šta ti misliš? Mi dolazimo iz Happy televizije, željeli smo da zabilježimo kako izgleda vaš stan, čime se vi bavite sada u slobodno vrijeme i tako. Uđite da vidite. Ne, stani. Zašto da stanemo? Ne možeš mi tako ulaziti u ovaj obuvene, imam posebno stvari kojima se šeta po mom stanu. Wow, ima... Molim te, da. To je za mene? Za tebe, ovo je najnoviji model, taman da probaš, da vidiš kako te odgovara, jako je lako. Wow, kako su dobre i lagane. Znači, vi mi ovo poklanjate, mogu da ponesem kući. Da, poklanj, možeš slobodno. Ali vi kako primetim, imate iste. Možeš slobodno da kažeš drugaricama da, i da se pohvališ po Happy televiziji. Kak je se? Odlično. Hvala vam, Pablo. Evo sada ću ja da ih obujem.